Ono što bih na početku istakla da je gimnazija Pirot upravo pokretač cijele te ideje o povezivanju sa školama iz inostranstva. Eto, malo čas u razgovoru sa direktorkom škole, negde smo konstatovali da je prošlo skoro 20 godina kada su ti prvi potezi, ti prvi koraci načinjeni. Mnoge škole su krenule nešto kasnije istim putem. Pirotska gimnazija neguje dobru saradnju, naravno, sa Francuzima, i o tome ćemo pričati, jer su ti programi ostavljeni za sledeću kalendarsku godinu, ali ono što jeste centralna tema upravo ovog današnjeg razgovora je saradnja sa školom Orce Nikolov iz Skoplja. Više, da kažemo, o detaljima same saradnje, o projektu sa direktorkom škole Ivanom Kostadinović. Ivana, boga mi, 20 godina, nekako godina za godinu, pa negde kad se rekapitulira, zaista jedna dobra tradicija, i to je negde bio model i za vaše kolege iz druge škole, i to je dobro u stvari da deca negde vide, a i sami, i vi sami kao prosvetni radnici, da razmenite iskustva, da vidite gde ste, da li smo bolji, da li kaskamo za svetom ili ne. Ali da se skoncentrišemo upravo na onu priču o saradnji sa Makedonijom. Da, kao što ste rekli, jedno veliko iskustvo u međunarodnoj saradnji, u projektima međunarodne saradnje je za nama. Prvi projekti su napisani negde 2002. 2003. godine, i malo čas smo konstatovali da je to skoro već 20 godina. Nekako smo i mi koji smo u tom timu za međunarodnu saradnju stasavali i kao profesori, i kao ljudi, i kao učesnici projekata, kalili se kroz te projekte i saradnje, i eto, posle 20 godina možemo da kažemo da smo iskusni u tome, ali da naravno imamo nove, savremene ideje, planove što se tiče drugih vidova saradnje. Ovaj međunarodni projekat sa gimnazijom Orce Nikolov iz Skoplja, od Vardara do Nišave, traje već 10 godina. 2013. je započeo, znači evo 10. godina će biti, i tu obeležavamo neki jubilej, i Bože zdravlje kada budu oni na proleće dolazili kod nas, i obeležit ćemo malo svečanije taj jubilej saradnje sa njima. I vrlo je interesantna saradnja, neprestano je tekla, da kažem, do 2018. godine, a onda sledi pauza zbog korone i drugih okolnosti od 4 godine, i eto, početkom jeseni smo opet uspostavili, mi smo sve vreme bili u kontaktu sa njima online, ali smo uspostavili neke konkretne dogovore i korake oko nastavka saradnje. I eto, u periodu od 14. do 18. novembra delegacija naše škole, odnosno prvi razred bilingvalno odeljenje, kolega Ivica Panić, koordinator tima za bilingvalnu nastavu, lektorka Eliza Vere, lektor za francuski jezik koji radi u našoj školi, i profesorka Tamara Đokić-Marković, razredni starešina ovog odeljenja, inače član tima za bilingvalnu nastavu, i ja kao direktor škole posetili smo ovu školu i prepuni smo utisaka. Kada negde spomenemo, ajde da ih tako nazovem, zemlje bivše Jugoslavije, onda negde pođemo od konstatacije da su nam negde i obrazovni sistemi slični, da nas mnogo toga povezuje. Naravno, živeli smo zajedno, bliski smo u svakom smislu. Imali razlike u njihovom načinu rada? Imali ste prilike sada i vi kao profesor, da i kao direktor, da vidite kako funkcioniše sistem? Verovatno je negde model rada u Francuskoj drugačiji, u Britaniji, u Rusiji. Svaka zemlja ima neke svoje specifičnosti, ali pretpostavljam da ovde ima više nekih zajedničkih tačaka, jer smo negde zajedno stasavali to kroz državu koje, nažalost, više nema, ali ponovo negde smo učili na istim principima. Tako je, ja moram da nekako krenem od početka, od utisaka koje smo stekli kad smo otišli tamo. Toliko su nas srdačno primili i prihvatili, i toliko smo se prijatno osjećali svih tih dana kao da smo kod svoje kuće. To je onaj osjećaj, i to su zapravo ostaci tog perioda života zajedno, jer mi smo ipak i isti narod, da kažem, slovenski narod, i sličan mentalitet. Tako da bilo nam je prijatno u svakom trenutku, i mnogo sličnosti imamo i kao narodi, i kao dva grada, i podneblje je slično, običaj, i
navike, tradicija, pa i način školskog života. Znači, nastavni planovi i programi su slični. Uglavnom se iste stvari uče u prvom razredu kod nas i u prvom razredu kod njih iz nekoliko predmeta. Ja sam prisustvovala časovima istorije, biologije, francuskog jezika, muzičke kulture i bilo mi je interesantno i mogu vam reći da su se naši učenici odlično snašli, pošto su i oni prisustvovali i aktivno učestvovali u svim aktivnostima na času. Takođe i oni koriste savremene tehnologije i metode, što je normalno u 21. veku. Tu smo i mogu sa ponosom da kažem da i naša škola ima slična nastavna, audio-vizualna i ta računarska sredstva i opremu, kao i njihova škola koja je jedna od najprestižnijih u Makedoniji. To je velika škola, veća od naše, ima preko 1200 učenika i preko 70 nastavnika, tako da sa ponosom i sa radošću mogu da kažem da smo tu negde što se tiče i opremljenosti škole i načina usvajanja gradiva. A kada ste pomenuli Francusku Rusiju, tu je već druga priča. Tu su drugačiji malo programi i drugačiji i obim gradivi, tu se razlikujemo. A ovo verovatno zbog toga što smo se svi mi kao pedagozi obrazovali na isti način u jednoj drugoj zemlji, koja je bila pre ove, jel tako, i pretpostavljam da nas i to spaja između ostalog. A ono što sam primetila kao razliku jeste da tamo lokalna samouprava ne učestvuje toliko, ili možda zato što je veći grad, nisam to primetila, ne učestvuje toliko u, da kažem, motivisanju škole, ne pomaže toliko školu kao što je slučaj kod nas u gradu. Znači, naš grad apsolutno ima sluha i za osnovne i za sve srednje škole u gradu, a isto tako u razgovoru sa predstavnicima Francuskog instituta rečeno nam je da Francuski institut, iako i ova škola ima bilingvalno odeljenje i tamo je bilingvalna nastava na francuskom jeziku, Francuski institut ne učestvuje i ne pomaže ni finansijski, možda kao logistička podrška, eto, dobro je, imate francuski jezik, na rečima, ali finansijski ne, što nije slučaj kod nas. Znate da kod nas i kompanija Tiger Tires, odnosno Michelin, i Francuski institut i grad zajedno pomažu decu i pri polaganju DELF ispita, finansiraju usavršavanje učenika i profesora u Višiju i mnoge druge aktivnosti i podrške imamo sa njihove strane i u tom smislu smo u prednosti u odnosu na njih. Eto, to je jedan plus. U svakom slučaju oni će imati šta novo da vide kod nas i u stvari da vide jedan model koji odlično funkcioniše. Samo da kažemo da deci damo prostora da čujemo njihove utiske, šta vas očekuje do kraja godine i da spomenemo da program međunarodne saradnje nastavljate već sledeće godine, samo sa kim i koliko je negde to značajno. Tako je. Do kraja godine, u decembru, treba da obeležimo nekako i zvanično 10 godina bilingvalne nastave u našoj školi, jer 2012. zaživelo je prvo bilingvalno odeljenje u gimnaziji, iako su pripreme za to bilingvalno odeljenje izvršene već 2008-2009. pa se čekalo na dozvole kako to već ide, i 2012. imali smo prvo odeljenje. Odmah posle nove godine krećemo u proces, da kažemo, obezbeđivanja prevoza i organizacije putovanja u Viši na učenici drugog i trećeg razreda bilingvalnog odeljenja. Trebalo bi da idu na usavršavanje 10 dana, da borave na institutu Kavilam u Višiju, a u julu mesecu očekuje nas tradicionalno usavršavanje tima za bilingvalnu nastavu, tima profesora takođe u Višiju. Hvala vam na razgovoru, naravno pratimo sve ono što gimnazija radi i vidimo se negde u decembru kada obeležavate 10-godišnjicu. Hvala i vama. E sada, ono što je negde važno jeste da čujemo kako deca sagledavaju upravo ovakav vid druženja. Uzbuđeniji su sigurno nego profesori kad odu i ovo su zaista najlepše uspomene koje se nose negde iz škole. Druženje prvo među vršnjacima i ta prijateljstva negde se tu u stvari započinju, a nekada traju zaista čitav život. Sa nama je Petar, a Petar će mi reći svoje prezime. Ilić. Petre, tvoji utisci, 5 dana boravka u Makedoniji, obično kažemo sve što je lepo kratko traje, ali ne znači da se tu sve završava, drugari će doći tamo negde s proleća, pretpostavljam da ste i sada u kontaktu, ali šta je na tebe ostavilo ovako najjači utisak, za 5 dana mnogo aktivnosti? Pa, prvo, stvarno smo se lepo proveli i stvarno smo se lepo dočekali, prosto neverovatno su nas dočekali i svi smo se iznenadili jer
nismo očekivali da će tako nekako da nas dočekaju raširenih ruku i osjećali smo se kao kod kuće i kod domaćina i kad smo bili sa profesorima iz njihove škole, stvarno su neverovatni bili u svakom pogledu i pa po meni najveći utisak mi je ostavilo to što smo i u školi i negde kad smo išli da obilazimo grad, svi smo, nisu se prema nama odnosili kao na nepoznatim ljudima, nego kao da se poznajemo već 10 godina, mnogo, kao da je, imamo već neko prijateljstvo i naravno i dalje smo u odnosima, svakog dana kad se vratimo iz škole se dopisujemo u grupi i oni kažu da jedva čekaju da dođu u Pirotu i mi im pričamo gde ćemo sve da ih vodimo, gde će, šta je najzanimljivije kod nas i stvarno je bilo neverovatno. Šta je ono što si, eto da ćemo još malo i drugarici prostora da kaže, što se tiče nastave, što je tebi što se možda dopalo posebno ili ste negde tu slični, Ivana je malo čas napomenula, isti modeli, svi negde učite po sličnom programu u prvom razredu? Pa da, ne razlikuje se toliko nastava kod nas i kod njih, jer samo razlikuje se to, rekli su nam domaćini da oni nisu matematički smer, i da im je to, da je to neka opšta gimnazija, ali ovako ne razlikujemo se toliko po nastavi. Oni, možda se kod njih malo više uči, ali to je neki plus za nas, jer imamo možda bolje ocene od njih, jer video sam njihove ocene nisu baš najsjajnije. Možda su malo stroži profesori, ko zna. Da, jesu, to su nam rekli i oni. Hvala, imaš sada nekoliko meseci da se pripremaš za dolazak drugova, je li tako, da napravite dobar plan za sve ono što želite da im pokažete. Hvala još jednom. Nema na čemu. Da, sa nama je još jedna devojčica, Andreja, ako sam dobro zapamtila, i ona negde puna utisaka, malo čas smo pred uključenje upravo na tu temu razgovarale. Andreja, prvo da čujemo prezime, tako? Kostić. Andreja, utisci, impresije u 5 dana, svašta se i vidi, u stvari negde se domaćini potrude da vas u stvari i dočekaju i da vam pokažu što više, pa onda kad se vratite kući potrebno je nekoliko dana da se onako sve slegne, mada i Petar je rekao da u kontaktu ste i dalje i to negde mnogo znači, jer tako ovakva prijateljstva mogu da traju čitav život. Da, tako je, zaista za 5 dana smo uspeli da obiđemo Skoplje, koji je zaista jedan prelep grad, da se upoznamo sa njihovim načinom rada u školi i da usavršimo na neki način francuski jezik, ali pre svega da steknemo nova prijateljstva koja će zaista trajati za ceo život. Je li postoji nešto što je na tebe ostavilo onako baš jak utisak? Pa, možda to što me zaista... Porodica moje drugarice kod koje sam bila, zaista su me jako lepo dočekali, osjećala sam se kao kod svoje kuće i Makedonci su inače jako gostoprimljiv narod kao i mi i prosto nisam uopšte imala utisak kao da sam prvi put kod njih kući, već kao da se znamo godinama. Je li ova motivacija da se i bolje radi, bolje uči, više saznaje, u stvari ovo je dobar jedan model da vidimo gde mi jesmo u odnosu na druge? Da, zaista jeste, zato što kroz učenje, na primer, jezika ili iz neke druge oblasti, mi možemo i međusobno da se bolje upoznamo, što je zaista tako i bilo dok smo bili tamo. Hvala još jednom, mnogo uspeha u daljem radu, naravno mi pratimo i dalje sve što radi gimnazija. Hvala puno. Čuli ste, deca sredila utiske, u stvari sređuju utiske i ovo je zaista jedan dobar model. Vratit ću se na informaciju s početka razgovora, 20 godina od kako je Pirotska gimnazija pokrenula prva taj program međunarodne saradnje, već u decembru obeležit će i 10-godišnicu od formiranja bilingvalnog odeljenja. Naravno, pratit ćemo i ovaj događaj, ali pratit ćemo i sve ono što radi ova škola u Pirotu.